Šta briga crkvu na kraju dana, da li će neka manjina da ide da se šeta? Crkva mora da se izjasni protiv toga jer ona je crkva. Samo je pitanje kako ne će. Ne mora, ne mora. Pa može da ćuti, okej, okay, dobro. Ali ne može da kaže nikad kao u fazonu, to je okej, okay, mi sad odjedno mislimo može, da... Može, to je upravo to. Znači, ako mi pričaš o tome da treba da bude ljubav, da treba da bude mir, da treba da voliš da. Bližnjeg svog, onda možeš da izađeš na televiziju i kažeš ljubav, šetajte. Ali ne pre braka.